Dobar dan. Što je danas na repertuaru? Novi Raul, jel' tako? Da. Evo ga. Isus. Znači, daj za staj. I ljudi, jeste spremni za novi video sa mnom? Svi brzo lajkajte, šerite i subscribe, a idemo upoznat novog Raula. Da, da. Hoćemo im reći o čem se radi? Ne. Ne? Idemo negdje, jel' da? Idemo uglavnom, novi Raul će biti za... Dva sata. Tako da, idete s nama. Ajmo! Mi krenuli. Morala sam se uključiti da vam kažem, kod nas nikad niš ne mre proći jeftino. Ono što može dobiti besplatno, mi s tim zakasimo, tako da mi sve moramo platiti. Jedino, idemo tu preko, jedino u cijeloj priči će biti dobro, da jedino za Nikolasa neću morati ništa platiti. E sad malo nemojte nas gaziti. Joj, pa idemo preko zebra. Joj, dobro. Ali mi uglavnom sreće, jel tak? Mi uvijek se ono, kaže prijateljica, daj odi tu kupi nosni želju, ti je ne zavadi da se ova trenirka, 40 eura, ja dođem 90. Znači to, mi niš nemamo sreće u životu, jel tak? Ali ne veze, zato smo živi, zdravi, sretno smo obitelj, tako da, sad ćemo vam pokazati, idemo. E, nisam te pitala, jel se bojiš? Ne, jesi uzbuđen? Jesi si to jako htio? Možeš guknut, a ne bi klimat glavom. Da. Mislim da nije baš ona. Mislim da jedva čeka, tako da, ajmo. Spreman? Još malo. Da, daj ti, tak. Kako vruće. Ako me pitate zašto ona, to je preporuka preko moje dobre prijateljice Iris. Nisam požalila sekundu. Tara! Sad već znate kam idemo, lagano! Ajde, zvoni! Ne znam. Ordinacija doktorica Vukušić. Dar dan, aparatić, come on! Ajde. Gledajte kak je lepo slika. Bude, ajde. Idemo! Dakle, danas dobivaš aparatić gore, za 6 tjedana bit će prva kontrola, nakon tih 6 tjedana ćemo se dogovoriti za aparatić dolje, najvjerovatnije. Prvih par dana moguće da te boli, to je normalno, vjerojatno i sve kubodilo. Ako ti bol bude neizdržan, neka mama da nekakav analgetik što inače koristiš kad te bole, recimo glava, mišići ili nešto tako, dobro? Vrlo je bitno da pravilno i temeljito pereš zubiće, dobro? Znam. Na što je poseki i što ćeš jesti. Dakle, prvih par dana, budući da će te i boljeti, možeš nešto mekanije, neka mama kuha, no. Ili tata, ne znam, ko kuha doma. No. Uzmem gore. Mogu se reći tata, bolje bi ispalo. ili nekakve smutije, ili čokolino da papaš ili nešto no. Tako. Uglavnom, bitno je da se ti sad osvijestiš u glavi, ne je to lijepljeno na zubima, da. To se može isto tako i odlijepiti, ali neko pomoćino nepažnje, brzopletosti, ne znam. Tako da nemoj jesti ništa što je tvrdo, kikiriki, orašaste plodove, pazi kako odgrizaš, mekane, sitne komadiće radiš i onda to fino jedeš. Da. Dobro. Što se tiče higijene, vrlo je bitno znači da kad ide bravica na zub, da obratiš pažnju, znači iznad bravice, da gore nema naslaga. Jer u naslaga imamo jako puno bakterija, te bakterije onda uzrokuju upalu desni, pa ti desni mogu krvariti, ne daj Bože da se to onda proširi još na kost, pa da nastane paradontitis ili nešto još gore. I naravno, karijes. Dobro? I ako te bude negdje nešto pikalo, smetalo, još možeš nazvati reč, ali nekako osnovna prva pomoć ti je da si kupiš u apoteci ortodonski vosak, da ćemo ti mi malo vrijeme za prvu ruku i onda se izmodeliraš od tog voska pod toplinom prsta, malu kuglicu i nježno nasloniš na taj dio aparatića koji te pika, smeta, žulja. Dobro. Znači dvije osnovne stvari, temeljito i redovito prati zube i pazit što jedeš. Dobro? Redovito pitanje, da li boli postavljanje aparatića? To me svi pitaju. To ne boli, to je potpuno bezbolno i to je više uživancija nego... Evo ga, tako da, krećemo!
Rusa ne voli snimat nikako, znači to mu je ono rak rana. Koje si gumice odabra? Sive. Pre, dobro. Taj će ti baš biti lijepo. Ja ne volim crno. Zašto? Pa zato crno, kaj je crno, kaj je crna usta, kaj. Ovo je ovog baš lijepo, sivo, srebrno. Sivo, srebrno, da, baš je ti. Pa uredno, kaj ne, ovo crno ko... Malo je plaku, bolo ga, viko je auk. Zezamo se ništa, baš je uživo, sve je super bilo. I ajmo vidjeti kako će to izgledat sada. Isuse, kako su slatke. Jel te bolo? Ne. Dobro, ajmo. Tako ruke ću me loši. A možeš to izvaditi, mama? A, znam. A kaj sad ćeš tako čudno pričat? Kak? Pa tak, ovak prije, pa da, ovak ne. Ajde. Evo, počelo je. Gledaj kaj radi. Hoćeš maramicu? Kaj ti se sad riga? Malo se treba naviknut, jel da? Malo se treba naviknut. Skoro se zahračko, dobro? Aj sad reci malo, bolo, jel? Sve okej? Okay? Sad mi izlaš ko onaj babo. Kako je čudno, kako mi se djepi. Ne, ali baš čudno držiš i usta, pa opusti tako i jelen. Kako? Pa da, pa normalno priča, kaj sad držiš ko da si stavio u stanje mirovanja zube. Pa dobro, čudno, a za priču. Pa daj reci, jel se sviđa? Aha. Jesi ti sad napokon sretan? On mene već 2 godine maltretira sa aparatićem, mi dobijemo prvo privremeni, onaj mobilni, pa on to neće nosit, gledaj kaj radi, gledaj. Pa ne mogu da mi šlajem cijelo vrijeme. Aj malo reci, kaj je sretan, jel dobro? Pa što sad više smjerno slikama? Hoćeš, valjda? Yeah! Uglavnom, sad ćemo vidjeti kako će se razvijati dalje, pa ćemo onda snijati šta jedemo, jel? Ili opet idemo po kašice, da ti flašice kupim da piješ. Ja to ne mogu. Uglavnom vidjet ćemo tako da možda je uhrabri, pa ćemo vidjeti. Evo, kucao osmijeh. Vozimo se, Raul pokušava stići u školu koja je za nažalost. 20 minuta, nažalost, da, naravno, tebe, nažalost, meni je super, kaj ćeš stići? Kaj ćeš kupiti u školu, da imam? Kaj hoćeš? Pa ne znam, imam neki dućan. Ne da mi da objavim ni na TikToku, ni niš, još trebaju ga prvo svi vidjeti. Ja si uzbuđen sad kad ćeš doći? Ne, ovaj video će izaći kad će na TikToku biti. Dobro, a daj mi reci, a jel si uzbuđen kad te svi vide u školi to? Jel te briga? Briga me. Meni je baš zgodan, naravno, s tim malo. Daj ovak stavi. Gledaj, gledaj. Kakav je to mali šva, ti ćeš opasan biti, koliko ćeš ti curama srca razmrdat. Jel tak? Zgodan, zgodan. Uglavnom vozim ga u školu, ne znam kaj će jest, ne znam kaj će poslije jest, jel će ga bolit, ja idem raditi. Poslije, hoću to pokupit poslije posla. Poslije kad škole. Ja idem do 6. A, neću to pokupit, ja još moram raditi, ideš onda na bus solo, uglavnom. Doću ja pješice kod tebe. Na posao? Pa doću. Hoću mi ćeš kupit za to tvoje neke kašice, čokolino, nešto. Sad ne moramo sad ići u školu. Pa dobro, pa kaj, pa ne vezu. Kaj bi ti kasnio školu? Pa da. Pa ja to ne znam, škola se mora poštivati, uopće nebitno da i ne znam što školu moraš poštivati, tako da ješ školu, a šta ćemo kupiti? Došao mami na posao, Isuse, a kaj je bilo? A kaj niš ne vreš jest? Kaj? Na neko pecu, ono, prosim za gris, pa me za bol. Je? Vraću na drugu stanu. O, oh, mice. Kaj ćemo sad ići kupiti? Ne znam, neću. Ajde, idemo munjati sve. Ja sam došao ljudi iz škole, moraju smanjiti radio. Tako je. Pomogao sam mami unijeti cvijeće. Evo tu sve, ja sam prohodio da je tuđe. Sve. Sada idemo u Kaufland da se ja fino napapam, da si kupim čokolino. I zato sam ja u teškom stanju.
Dobro, i javimo se kad dođemo u Kaufland. Tam idemo? Da. Kaufland, idemo u Kaufland. Da. Može? Da. Ajde. Došli smo u Kaufland. Svako je uzeo svoju košaru, kada cijelu obitelj bole zubi. Evo te, kaj mi ćeš toliko kupovat? Dobro, dobro, ajmo. E, tata je rekao neke picice. Picice da kupiš. Kaj su to picice? Pice ili nisam skužila, kaj su picice? Da, pice. A to, picice je. Skužila. Rukama. Uzet ćemo sve. Nećemo uzeti sve, ne treba nam toliko. Manje uzmi. Pa oni niko to jedu. Dobro, manje uzmi. Ne treba te to jest, znaš da neću da to jedu. To je dosta, dosta, ajmo. Tražim Raula. Nekako mi neš govori da bi tu negdje mogao biti. Dome ga nema. Ni tu. Ni tu. Ma jesu. Znala sam da ću te tu naći. Točno sam znala gdje bi mogao biti. To ti treba. To. Kaj te ne bole čvalje. Kaj ne idemo po čokolino, tak nekaj. To ti je tvrdo, ti to ništa ne smiješ. Ništa ti to ne smiješ, ti možeš sam čokolina. Se sjećiš kad sam rekao da kad dobro na aparatu za to nećeš mi tijesto, ti si rekao... Ja. Se sjećiš da kad sam ja rekao da kad dobro na aparatu da nećeš mi tijesto, ti si to. Aha. Ti si rekao da ćeš smijeti, pa ja. Aha. Ajmo dalje, idemo po čokolino. Bitno da je Kinder Bueno, pa to je najbitnije, tako. Ha? To smo ljubitelji. Ova Kinder jaje, ti Kinder Bueno. Ajmo na čokolino, idemo tu. U sekundi smo se napunili, ono, u sekundi, kaj ja smo se... Ja sam ti rekao da trebaju kolica, znao sam. Da. A trebamo naći onaj, ajde tu, ako je tu ovo tu, kaj ne bi to trebalo onda u ovom redu biti čokolino i to? Ajde pogledaj. Trebaju mi one kore za lazanje. Mislim, mi dođemo po čokolino i ne nađemo čokolino. Naša si. Gdje si ga našao? Ako šar, ja misla čokolino da si naš. Ovo pa ne veze bude nam rekao, ok je. Ajde, daj ti napravi reda. Evo, uzeli smo sir za lazanje. I da je njihovo čokoladno mlijeko, meso. Sve smo zdravo uzeli, u stvari mi smo većinom na piletini kao zdravo jedemo ovo ono fore. Da, smršao sam 2 kg, brate. Zato kad piješ puno vode, viš da mi bez paketa voda doma ne živimo. Uglavnom, tražimo čokolino. Zato ja mrzim ove velike dućane. Kaj ćemo sad? Ne, ćemo sve još jedan krupicu. Nećemo. Idemo u Konzum, idemo doma, moram si nokte napraviti. Ajmo, nokte si napraviti. A, kako meni Shane? Shane? Pa ti pratiš Shane, ja. Pa ne znam, meni već 6 dana piše da je na avionu. Onda je na avionu. Nikola se baš imao sreće, jel da? Uglavnom, izborili smo se za košare, osnovno smo kupili i sad idemo po čokolinu u Konzum. A htjela sam odmah da idemo u Lidl, ali dobro. A dobiš 2 čipsa unutra. Stvarno? Da. A ne sviđa mi se to. A ja ti malo pogledam. Te ste malo pogledaj. Ajmo, ja idem na blagajnu. Moje tarstvo. Raul sve naplaćuje. Sve kako on to slaže. Tvoj snikers kje sam ti uzao, a pijesam. Neću ti, ja si jesla, znaš da sam ja na djeti. Aj, uzmi kruh, ovaj to možeš skenirat. Gle kako je on to sve lijepo nap... Oš ti platit kad si već sve to odradio? Koliko moći? Koliko moramo platit? Aj ti plati. Aj, može? Raul, može? Vidi mi ga kako mi sve skuplja. 115 eura potrošila ja. Ti ne trošiš. Potrošila ja i s njim. Dem ti. A koliko si 80 eura. Ja mi... Ja sam draži. Kaj se mi natječemo. Da. Da. Ajde, lijepo ti to sad složi se. Ovo snimaj do kraja pa ćeš ubrdi. Dragi kupci, zatvaramo blagajnu broj 2. Molimo vas da ne stavite više robu na blagajničku traku. Stavi dole i sam trpaj. We'll be right back.
tako tegli umjesto mene. Meni dovoljno kičma otpala, ti si još u cvijetu mladosti. Sad idemo Konzum po čokolino što smo mogli odmah i uštediti 120 eura, ali tako? Ne. Ne, aha. Ajmo. Koji si uzao od? Ja 7, zato je samo u ovom tu razliku. Misliš? Aha, okay. Ne, nisu mi nekako. Jel to to? Idemo još vrhnje za lazanje i mlijeko. Uzmi cijeli ovaj paket dole, gle. Ovaj paket uzmi. Ovo kad mi smo na tom mlijeku. Pa od uvijek. Pa kaj tu u košaru, bit će ti teško. Ajmo još ovo i to je to. Jesmo sve spremili, nikad kupili? Nije ništa teška, neću, najde neću. Jesi ti sretan kad si dobio aparatić? Da. Jesam ti ispunila sve želje? Jes. Jesam. Sam ja najbolja mama na svijetu. Da. Ako mi još jednu želju ispuniš. Koju? Ja smijem. A reci kaj. Pitkom te smiješ, samo reci da li ne. Moraš mi reći kaj. Ne, reci da li ne. Da. Ok. Znala sam šta je, sad sam ti dala. Ajmo. Jesma. Hvala ti, mama. Morala sam da sve. Jel ti to bilo najgore sad kaj si morala? Da. Koliko sam ih stavila? Jedan. Evo ga, ajmo. To je to? Da. Koji ka? Neću video. Koji koka? Raul sjedi iza, inače se svađaj koji će sjedi da vrć. Zašto sjediš iza? Da mi slavlo di ne padne. Ej, jesmo gotovi? Jel gotova avantura tvojih aparatića? Znači, ujutro sam otišla iz kuće u 8 i... Ponovit ćemo to za 6.51. Aha, kad stavljamo dole. Da, u 8.15 sam izašla iz kuće, evo 5 do 8 i ja idem doma. Tako da... Ja sam izašla malo prije od tebe. Super sam. Ti si išla na trening, ali si bio doma, čak si odspavao dok sam ja letala. Pa dobro, to da zbrojiš, vi ste više spavali nego ja. A, dobro, prosti, ja sam zaspala u 12:30 ujutro. Ja sam 10. Jel' tak? Da. Ljudi, mi smo sve kupili. Sve što treba za naša avantura je prošla. Bilo nam jako lijepo. Da. Sve će biti dobar s aparatićom, ne brinite se, vi znam ja da se vi brinete. I svi lajkate, šerajte i subscribe-ajte se. Ako ovaj video dođe do 6500 lajkova, napravit ćemo neki smiješan video. A koji? To ću saznat. To je iznenađenje. Da. Objavit ćemo short. Onaj. TikTok short. A šta ćemo objaviti u shortcu? Pa koji ćemo video napraviti tako dođe. Ne, aha, nećemo im reći. Ajde, nećemo. Ne. Nećemo. Dobro, onda je to iznenađenje. Da. Hvala kad ste nas gledali. Pusa od Mađareka.